Srdačan pozdrav svima vama i radujem se što smo ponovo zajedno posle par sedmica da odgovorimo na ovo veoma interesantno pitanje koje se nalazi pred nama. Ne znam da li ste razmišljali o laži i na koji način biste definisali laž. Ukucao sam to pitanje na internetu i Wikipedija je dala jednu definiciju. Naime, naslov objašnjenja kaže da je to tvrdnja suprotna istini, a da se laž obično definiše kao laž i obmana su negiranje istine. Ova definicija se pripisuje Augustinu. Da li su sve laži iste? To zavisi od namere, intenziteta, posledica, pa čak i psihološke dinamike. A laž može da bude zlonamerna, može da bude iz koristi, iz straha, saosećanja, a nju nazivaju još i posebno bela laž. Ali može biti direktna, može biti prećutkivanjem, može biti preuveličavanjem ili umanjivanjem nečeg što se dogodilo. Zatim, može to biti i laganje samoga sebe. To je patološko laganje. A može biti politička, marketinška laž. Pa čak mogu biti i kolektivne iluzije. Zanimljivo je da ljudi prosečno izgovore 1 do 2 laži u toku dana. Daću vam jedan primer iz prošlosti koji pokazuje posledice izgovorene reči. To je afera nazvana Swift Boat. Mnogima je poznata jer se tokom predsjedničke kampanje 2004. godine u Sjedinjenim Američkim Državama protiv kandidat Georgea Busha bio je John Kerry. Bio je inače ratni veteran iz Vijetnama. I grupa Swift Boat Veterans for Truth tvrdila je da je Kerry lagao o svojim zaslugama u ratu, iako je imao zvanična vojna odlikovanja. I laž je bila u tome što su tvrdili da se Kerry nije hrabro borio kao što je prikazano, da je čak preuveličavao svoje podvige i da nije zaslužio ordenje koje je imao. Međutim, istrage i svedočanstva su kasnije pokazale da su tvrdnje bile neutemeljene i politički motivisane sa ciljem da se diskredituje Kerry i da mu se umanji podrška kod birača. Nažalost, to se i dogodilo. A kampanja je ozbiljno narušila Kerryevu reputaciju i verovatno mu umanjila šanse za pobedu na izborima. Ja ne znam da li su vam poznate ogromne, velike laži koje su promenile tokove u svetu. Ja znam da ih ima mnogo, ali spomenut ću 2. Jedan od njih je Versajski ugovor koji je trebao doneti trajni mir posle Prvog svjetskog rata, u stvari je stvorio uslove za Drugi svjetski rat. Ili recimo rasne teorije nacističke Nemačke koje su dovele do holokausta. Sve su to velike tragedije. Međutim, primijetili ste naslov mog večerašnjeg predavanja koja govori o laži koja je promenila ceo svet. Prije toga vas podsjećam na definiciju laži. Laž i obmana su negiranje istine. O čemu želim da večeras govorimo? Pad prvog čoveka sa visokog položaja koji je zauzimao najveća je tragedija za koju zna ova naša planeta. Edemski vrt je bio nebo u minijaturi sa svim onim što bi i najživlja mašta ikada mogla zamisliti. Pa ipak, uzročnik te tragedije toliko ga je omalovažio, ismejao i izvitoperio da je u umovima nebrojenih miliona ljudi Edemski vrt postao samo neki mit, a čovekov pad u greh, samo šala. Jer mnogi kažu Eden
a da je to je ono gde je Eva pojela jabuku. I onda jedan zadovoljni osmeh, jer ko još u to veruje? A mnogi koji ne veruju u ovaj događaj, verovatno ga nikada nisu ni pročitali, mada je na samom početku Biblije ili Svetog pisma i treba okrenuti samo jedan list da biste ga našli. I bili biste iznenađeni kada oni koji nisu čitali otkriju da se jabuka uopšte ne spominje. I verovatno im nikada nije palo na pamet da je sve počelo jednim izvesnim izborom dvoje stvarnih ljudi u jednom stvarnom vrtu koji bi s pravom mogli nazvati rajem. A začetnik pobune ne voli da mi razmišljamo o čovekovom padu kao padu. Ako sumnjate u uspešnost njegove propagande, razmislite o sledećem. Za svaki univerzitet na celoj planeti se uči, pa počinje još i iz osnovne škole, kao gotovo nepobitnu istinu da je čovek evoluirao iz najprimitivnijih oblika života u nekoj dalekoj prošlosti. I uopšte, on nikada nije pogrešio. A naravno, ako čovek nikada nije pao, odnosno sagrešio, učinio greh, takvom čoveku nije potreban ni spasitelj. Zato će reći, hvala lepo, ali ja mogu sve i sam. Iskustvo iz Edemskog vrta u nekim verzijama propagande pobunjenog anđela priznato je kao stvarna činjenica, ali se ono slavi kao čovekov hrabri raskid sa ograničenjima, kao njegova objava nezavisnosti, u stvari kao trijumf, a ne kao tragedija. Bilo kako bilo, o neposlušnosti naših praroditelja misli se kao nečem veoma beznačajnom. Nečemu što ne vredi ni pominjati, kao na primjer kapljanje slavine. Pa dobro, popravit ćemo, idemo dalje. Poslušajte me. Igra koju igra ovaj pali anđeo sigurno je mnogo veća nego što možemo zamisliti u sukobu između Hrista i Sotome. To su dve strane. I u to je uvučen ceo svemir, ne samo ova naša zemlja. Prošli put smo govorili o tome. I pažnja svih ostalih svetova usmerena je na našoj zemlji. Šta će se događati do samoga kraja? Ulogu u ovoj igri su ljudske duše, a dobrobit ili propast čitavog svemira zavisi od njihovog ishoda danas. Mnogi od nas, iako iskreni, prelaze suviše brzo preko čovekovog pada u 3. poglavlju prve knjige Mojsijeve ili Postajanje. Znamo da je našim roditeljima bilo rečeno, a zapisano je u prvoj knjizi Mojsijevoj 2. poglavlju 17. tekstu. Dakle, čitamo prva knjiga Mojsijeva, 2. poglavlje, 17. tekst koji kaže ovako. Ali s drveta od znanja, dobra i zla, s njega ne jedi, jer u koji dan okusiš s njega, umrećeš. Dakle, izveštaj jasno kaže da je jedno drvo u vrtu bilo odvojeno i da će posljedica neposlušnosti biti smrt. U tom 3. poglavlju čitamo kako se Eva približila drvetu i kako je zmija nagovorila da okusi taj zabranjeni plod. To je uglavnom ono što većina od nas zapaža. Znate, ako tako posmatramo na ovaj događaj, tada smo slični dečaku koji želi da posmatra celu paradu kroz jednu malu rupu na dasci. I kroz nju je teško sagledati celinu, zar ne? Moramo se vratiti do mesta, odnosno otići tamo da bismo posmatrali sve ono što se događa. I levo, i desno. Moramo sagledati široke razmere ovog svemirskog sukoba na koji se tiče nas lično. Moramo znati šta se dešavalo nekoga,
nekada i kakve su posljedice. U stvari, kakve su posljedice, to svi znamo. Ali moramo znati šta možemo očekivati od neprijatelja koji je uspeo prvi bračni par da prevari. Hajde da vas pitam nešto. Koji general, recimo, dok rukovodi nekom bitkom, ne bi bio oduševljen kada bi do njega došao neki izveštaj u kom pravcu, koji pravac je, koja strategija se u stvari nalazi kod neprijatelja? A upravo to, verujem, možemo otkriti u tom 3. poglavlju prve knjige Mojsijeve. Zato čitajmo je pažljivo i razmišljajmo malo o njoj. Možda ćemo biti začuđeni onim što ćemo otkriti, jer strategija koju je pali anđeo upotrebio u tom prvom susretu sa ljudima na ovoj planeti je ista koju i danas možemo očekivati od njega. Promenili su se samo neki detalji. Prvo, zapazite najprije da Sotona nije želeo da otkrije svoj identitet. Poslužio se prevarom. Iskoristio je medij kao sredstvom komunikacije. Lažno se predstavio. Na samom početku on se poslužio nečim nadprirodnim. Iskoristio je jedan duhovni fenomen da bi privukao pažnju žrtve. I bez sumnje je zmija u tom savršenom edenskom vrtu bila predivno stvorenje, a ne kao sada što gamiže po zemlji. Ali zmija je počela da govori, iako nikada do tada nije govorila. I možemo očekivati da će u naše vreme Sotona upotrebiti nadprirodne stvari u bezbroj varijanti. To je ono što je privuklo Evu. Zmija govori, nijedna životinja nije govorila, pa i ta ista zmija sa kojom se susretala do sada nije govorila. I govoreći kroz zmiju, koristeći je kao svoj medijum u vrtu, Sotona nije gubio vreme izazivajući u Evinom umu sumnju. On izaziva sumnju u istinitost onoga što je Bog kazao. I on kaže, da li je Bog stvarno rekao da ćete vi umreti ako jedete od ovoga voća? Pa da, zna on dobro da vi nećete umreti. Zna on da ćete ako jedete od voća postati kao bogovi, slični njemu, a on to neće, zato vam je zabranio. I Soton je otišao toliko daleko da je direktno protivurečio Božoj reči. Čitali smo. Bog je rekao, ako jedete s ovog drveta, umrećete. A Sotona kaže, nećete vi umreti. I hoću samo da vas podsjetim na reči koje je izgovorio sam Isus Hristos, a zapisano je u Jovanovom evanđelju 8. poglavlju 44. tekstu. Jovan 8:44. Vaš je otac đavo, Isus govori farisejima onoga vremena, i slasti oca svojega hoćete da činite. On je krvnik ljudski od početka i ne stoji na istini jer nema istine u njemu. Kad govori laž, svoje govori jer je laža i otac laži. Dakle, pali anđeo se služio poluistinama. U stvari, što se više istine pomeša sa zabludom, to će ona biti primamljivija za žrtvu i opasnija. Zapazite šta je ovim Sotona hteo da kaže. Ispalo je da je Bog nešto zatajio od naših praroditelja. Nešto što nije želeo da oni znaju. I mogu vam reći da je sve ovo tačno, ali drugačije nego što je on predočio. Bog nije želeo da naši praroditelji znaju šta znači biti toliko progonjen osjećanjem krivice da ne možete da spavate. On nije želeo da oni znaju šta znači umreti. Nije želeo da znaju šta znači kada ljubljeni sin oduzme život svom rođenom bratu. Da, nije želeo da tako nešto ni oni
a ni mi nikada to saznamo. Međutim, Sotona je to nazvao tiranijom. Rekao je da Bog ne mari i ne brine o njima. Šta je Bog rekao? Jedi slobodno sa svakog drveta u vrtu, ali sa drveta od znanja dobra i zla ne jedi, jer u koji dan okusiš njega, šta? Umrećeš. To nije bio neki tiranski ultimatum, bila je to opomena. Opomena izrečena iz ljubavi u vezi sa nečim što će biti siguran rezultat neposlušnosti. Smrt nije bila posljedica neposlušnosti zbog izrečene opomene, ona je bila prirodna posljedica greha. I apostol Pavle u Rimljanima u 6. poglavlju, u 23. tekstu, veoma jasno počinje, jer je plata za greh smrt. I Soton je u danima kada je još uvijek bio sin zore, znao da je plata za greh smrt. On je bio pažljivo upozoren kuda vode njegovi postupci. Ali on je odbio da se pokaje i sada kada je izbačen sa neba, kada je prekoračio granicu s koje nema povratka, znao je da će jednoga dana morati umreti. I dok je posmatrao ovu našu prekrasnu zemlju koju je stvorio Bog, video srećni par koji je stvoren da njome vlada, njegov bes nije znao za granice. Odlučio je da uništi i zemlju i njih. I zakleo se da će, ako već mora umreti, ljudski rod povesti u ambis sa sobom. Kako je nameravao da to postigne? Upravo to je važan deo Sotonine strategije. Uverit će ljude da oni neće i ne mogu umreti. Pa da ih je Bog stvorio sa besmrtnom dušom i da je zato smrt nemoguća i da se ništa u stvari neće dogoditi. Oni se mogu samo smejati Božjim opomenama. Međutim, Bog nije načinio takvu grešku. Bio je dovoljno mudar da ne usadi odmah besmrtnost u ljude i žene pre nego što pokažu da im se zaista može poveriti večni život. Još jedan važan element neprijateljeve strategije otkriva se u rečima iz 1. Mojsijeve 3.5. Dakle, vraćamo se ponovo na to mesto, 1. Mojsijeva 3. poglavlje 5. tekst, gde kaže: nego zna Bog da će vam se u onaj dan kad okusite s njega otvoriti oči, pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, šta li zlo. Postaćete kao Bog. Dragi moji, strategija se uopšte nije promenila i danas nas obmanjuje sa njom. On i danas kaže: treba da upoznate sami sebe. Treba da otkrijete sami sebe. U vama je iskra božanskog, samo to trebate ispoljiti. I vi ste sami mali Bog. Ima hiljade varijanti iste zamisli. A sve znači isto. Dovoljni ste sami sebi. Budite nezavisni. Bog vam nije potreban. Tako je počela borba na ovoj planeti. Ono oko čega se vodi bitka ovde danas isto je kao i na nebu. Božji autoritet, njegov presto, njegov zakon, njegov karakter, sve je to meta napada. U stvari, glavna meta Sotoninog gneva je Božji sin, Isus Hristos. Njemu smeta Isusov položaj. On je želeo da ga zamuzme. Zato njemu smetamo i mi kao Božja stvorenja. I cilj pobune i tamo i ovde je uspostavljanje kontrole nad ljudskim umovima. Koga će i kako obožavati. Jedno je sloboda izbora, a druga je prisila. Da li sada bolje razumemo tragediju iz Edema? Sotona je pobedio u prvom krugu bitke.
Nagovorio je naše praroditelje da se prodaju u ropstvo iz kojeg bez božanske intervencije ne bi nikada mogli da izađu. Na početku smo postavili pitanje šta je laž i da li sve laži imaju istu težinu. Vidjeli smo da laž može imati mnogo lica, od sitnih svakodnevnih obmana do onih koje menjaju istorijske tokove i nanose nezamislivu štetu. Međutim, ni jedna laž u istoriji nije bila toliko razorna, toliko dalekosežna kao ona izgovorena u Edenskom vrtu: nećete vi umreti. A vidimo da svi umiremo. Ta laž, iako izrečena u nekoliko reči, otvorila je vrata grehu, patnji, smrti i predstavlja korene svakog kasnijeg zla u ljudskoj istoriji. Sotona nije samo osporio Božje reči. On je doveo u pitanje sam Božji karakter, njegove namere, njegovu ljubav. Ali ono što ovu laž čini najtežom i najopasnijom jeste to što je još uvek tu. Još uvek živi među nama. U svakom obliku lažne nade, samozadovoljnosti, duhovne ravnodušnosti, pokušaja da se život vodi bez Boga. Zato razumevanje te prve laži nije stvar religiozne znatiželje, već ključno pitanje za svakoga od nas. Jer ako ne razumemo kako je započela pobuna, nećemo prepoznati ni njen nastavak danas. U borbi između istine i laži, naš izbor nije nevažan. U stvari je krucijalno važan. On određuje ne samo tok našeg života, već i našu večnu sudbinu. Zato pažljivo birajmo kome verujemo, kome služimo, na čijoj smo strani. Jedna rečenica, nećete vi umreti, otvorila je vrata grehu, patnji, bolesti, smrti. Ta laž je poremetila harmoniju između Boga i čoveka. I ta ista laž i danas odzvanja. Kaže nam da smo sami sebi dovoljni, da možemo bez Boga, da greh nije ozbiljan, da nema posledica. Ali istina je sasvim drugačija. Istina je da nam je potreban spasitelj. Istina je da bez njega nema nade, slobode, života. Zato je ova tema mnogo više od neke stare priče. Ona je poziv. Poziv da se probudimo, da otvorimo oči, da ne nasedamo na istu prevaru, onu iz prošlosti od pre 6000 godina još jednom. Jer, dragi moji, borba nije završena. I svako od nas bira stranu. Jedna laž u Edemu otvorila je vrata smrti. Neka naš izbor danas otvori vrata života. Laž je počela rečenicom nećete vi umreti. Istina nas poziva da živimo, ali samo ako biramo Hrista koji je i put, i istina, i život. Molimo se. Oče nebeski, od svega ti srca hvala za još jednu otkrivenu istinu iz prošlosti. Istinu sa prvih stranica Svetoga pisma, da je došlo do zla zbog greha, a da je greh u stvari bio posljedica neposlušnosti prvog bračnog para. Nismo ni mi danas bolji. I mi grešimo. I mi znamo istinu, a ipak prihvatamo sotonske obmane i laži. Pomozi nam ne samo što smo otkrili sada šta je laž, nego da prihvatimo istinu koju si ti ponudio kada si Hrista poslao na zemlju, koju je objavljivao i koju je živeo.
pomozi i nama da to celim srcem prihvatimo i živimo njegovom silom kao on. Molimo te to u Hristovo ime. Amin. Zahvaljujem svima vama koji ste bili ovoga večera zajedno sa mnom na ovakav jedan virtualan način, ali možda evo samo da spomenem i to na kraju šta će Bog učiniti pošto su evo Adam i Eva pokazali neposlušnost i ubrali plod i jeli od zabranjenog drveta. O tome govorimo naravno naredni put. Sada bih želeo, kao što sam to uvek i ranije činio, da evo vidim vaše poruke koje su bile tu, da vidim ko je bio večeras sa nama. Pokušavam da se evo vratim koliko god je moguće nazad, ali izgleda to meni nekako svaki put vidim da kasnije da je evo još neko bio, ali ja nisam video poruke. Vidim polovinu jedne poruke, pozdrav svima u grupi, ne vidim od koga. Asan Mamut kaže pozdrav, Jozov Rečić pozdrav svima. I koga još vidim tu, Dejan Vasiljević je bio ovde sa nama. Sad mi se nekako polako otvara. Radmila Carkić, takođe Miodrag Jovanović je bio tu, svima koji prate. Timko Dimitrovski, Daja Brojčin je bila sa nama, Jovan Ilijev, pozdrav drugaru, kolegi na sjajnom predavanju. Prva laž je postavila teme za sve ostale laži i destrukcije. Jovane, slažem se potpuno sa tobom. Radmila takođe je tu i to je to. Hvala vam. Možda nisam se uspeo vratiti skroz do samoga početka, nećete mi zameriti. Ono što mogu da učinim samo još, da vam stavim evo jedan link, mislim da ću to uspeti. Evo ide. Da, to je evo jedno predavanje koje je bilo još prošle nedelje. Tri vrline. Tri vrline koje koje malo ko zapaža. Dakle, evo to je nešto što možete da vidite i naravno ovo predavanje koje je bilo prošli put. Hvala vam puno što ste bili ovoga večera zajedno sa mnom i moja je želja da Gospod bude sa vama. Vidimo se ponovo za par sedmica, ako Bog da. Prijatno.